Ona prođe ovde kao oluja. Ajde da čujete ko je na drugom mestu, a za drugo mesto ću da podignem Milicu. Milicu Veselinović. Milica se malo slobodnije oblači sad kako je slobodna, ali lepo ti stoji i to ide u svoju mladost. Pa isto se Milana oblači. Dobre priče. Ali ti lepo stoji, to je bitno. Mrš babuskero je. Ne, da, nemoj ti nje se mešati. Izvali Milana. Mrš babuskero. Milice, šta misliš ko je na drugom mestu kao najprevednija osoba? Joj, Milane, ne znam, veruj mi. Stefan Karić. Dobro. E, šta ti misliš o tome? Pa da, Stefan je jedan... Stefan Karić je drugi na listi najprevednijih zadrugara pete sezone. Stefan je jedan od ovde učesnika koji je izglasan ove godine kao i Sandra na najpozitivnijim listama. Dodeljeni su mu sve pozitivni epiteti. Da, Stefan dosta komentariše. E sad, dok je komentarisao mene, ja sam to smatrala nikako pravedno. Uvek sam mislila da je na Mensurovoj strani. Uvek sam mislila da Mensura podržava tamo gde nisam ja. Sve gde sam ja, tu ne odgovara. I kad gledam kroz neke druge situacije, nije pristrasan. Komentariše podjednako, ne odvaja prijatelje i ljude sa kojima je ovde okej. Ja u tom trenutku dok je mene komentarisao, ja sam mislila da je on meni ne neprijatelj, ali u smislu da samo eto hoće da... Da nas rastavi po svaku cijenu. Ne mogu da kažem ni da nas rastavi, to je previše, ali jednostavno da nije za taj odnos i da tim izlaganjem daje do znanja za to. Tako da, ali smatram da... Da ukazujem samo na tvoje greške, možda ne na... Da, ja sam to rekla. U vezama su uvek 50-50. Krivica. Ali ja u tom trenutku, kad se sve to dešavalo i na početku i sad pri kraju, dok je trajala veza, ja sam smatrala da je on samo na Mensurovoj strani. Sad to mogu da gledam drugačije, mogu da tumačim drugačije. Tiše! Očigledno je zaslužan zato što je to još jedna pozitivna lista u nizu. Mesto na listi, tako je, da. Pozitivnoj listi. Da, na pozitivnoj listi. Još jedan je u nizu i to je to. Ove godine predstavio sebe takvo kakav jeste. Tako da... Počeo da... Mislim, komentarisao je ove godine. On... Najbolje je to za njega, kao što je i sam rekao, da mu je ova sezona zaista verovatno dosta donela. Tako da verujem da je zaslužno, čim je, eto, ne po prvi put, a pozitivno. Na drugom mjestu. Hvala ti. Ajde čujemo i Đedovića. Marko, Stefan Karić na listi kao najpravedniji za druga na drugom mjestu. Pa jeste. Šta ti misliš? Pa mislim da jeste. Mislim da je zasluženo, iskreno govoreći. A koliko Stefan prećuti stvari? Pa, poprilično. Gledalci misle da on mnogo prećuti, ali to što kaže, eto. Poprilično, ali Stefan prećuti kad se radi o nekom ko je njemu drag. Naprimjer, Stefan prećuti, evo, naprimjer, ja kad sam, da sam ja u pitanju, kad Mensur, Mića ili neko drugi, tako, siguran sam da prećuti i verujem da bi mnoge stvari imao da nam kaže ili bilo i za još pojedine ljude ovde koji su mu dragi, prećuti, ali jednostavno neće, zna da će to proći, možda jesmo, možda nismo u tom trenutku pravi, ali da je pravedan, jeste pravedan, jeste i pravičan. Apsolutno se slažem, jer u određenim situacijama mnogo puta negde kad sedim ovde i razmišljam, u dosta situacija nam se negde i kad ga slušam negde slično razmišljam, ali i onda, što je apsolutno, je to i logično i normalno da negde razmišljam na taj način da je pravičan, čim mislim tako, da mislim da je nepravda, ne bih razmišljao tako. Tako da, apsolutno zasluženo i apsolutno je zasluženo i na tim pozitivnim anketama i ove godine je super i lepo komentariše i u trenutku kad pukne, kaže ono u trenutku. Da, i u tom trenutku je to nešto što je najiskrenije od strane njega, tako da svakako
pravda je rastegljiv pojam i pojam na osnovu kog smo Stefan i ja na početku pričali zadruge, ali ovaj i jest, ovo je njegova pravda negde je bliska mojoj pravdi i to negde što on na sličan način iznosi mišljenje o određenim situacijama, pa čak i ja kad prećutim negde jer ne mogu baš uvek do kraja da budem iskren jer posle toga ovaj ne mogu da dobijem nešto što želim u svojoj glavi. Tako da, Stefan je tu totalno mnogo iskreniji u tom nekom delu ili bez zadrške iznese tu svoju pravdu. A da li iznese pravdu samo u situaciji kada mu neko protureči ili ga prozove ili se on osjeća ugrožen u tom trenutku? Ili iznosi... Ne, on tad je direktniji, a inače iznosi. Inače, dobro. Iznosi, tad je samo direktniji. Hvala ti. Care, izvoli. Stefan Karić je na drugom mestu. Da. Visoka pozicija iz nedelje u nedelju nalazi se na svim mogućim pozitivnim listama. Pa čak i na gripu. Znaš kako, Stefan je neko kome ja, Milane, sve ovdje vezano između mene i njega i generalno na reality gledam u gram. A rijetko kome tako gledam. A znaš zašto? Upravo zato što ga smatram iznimno dobrom i pravednom osobom. I naš di je on najpravedniji, što mi svi negdje u nekim situacijama kad možda nismo ispravni gledamo da vrdamo, da izbjegnemo ovo ono. On u nekoj situaciji gdje se nađe, evo neki dan smo ja i on tu, neki sukob mišljenja ušli, ja mu kažem pališ na kurblu, on kaže meni na gur... I tu uđemo u neku raspravu, ja mu kažem upravo da pali na kurblu zbog toga što nije shvatio ono što ja govorim, a vrlo brzo će shvatiti kad navedem ljude koji nisu bili... I kad shvati nije neko koji je nego pravedno prihvati da u tom momentu možda nije postupio ispravno. Danas, evo sad smo razgovarali, danas di sam očekivao od njega drugačiji postupak kakav sam ja imao sličan i kakav sam navikao s njegove strane. To za raspodjelu tu. Dobro, on je rekao evo dve kole. On je neko ko je, da čak je i to rekao, ali neko ko je pravedan i ko onako pogleda u mene, aha, da u pravu si, nemam se šta... I neko ko sad meni donese vrećicu hrane kaže ovo ćeš ili uzeti ili ću baciti preko. Znači, iznimno pravedna osoba, zato gledam uvijek na njega više nego na ove druge ljude, jer od njega očekujem puno više od drugih, jer već i prošle godine sam vidio o kakvom se momku radi i kakav je potencijal i onako kako on otprilike kako funkcionira. Kako je mogao biti dobar čovjek, da. Da, tako da mislim da je pravedan i u iznošenju svog mišljenja, mada često puta sam se onako našao i povrijeđen ili uvrijeđen ili prozvan u nekim situacijama, ali mislim, stvarno sam iskren, mislim da je iznimno pravedan i ovo što je Marko rekao, čak i u situacijama kad neke stvari ne želi iznesti ili ne kaže njemu se vidi na faci da on to, da ga to muči i da jednostavno se vidi po njemu i kad prešuti. Ljudi, tako da, što se tiče i Sandre, se slažem, ali naročito što se tiče Stefana, stvarno u tim situacijama je meni naj... Evo, u to ovom što sam ja nabrojao, tako ja gledam pravednost. Pravedan si kad i u nekim situacijama na svoju štetu ili kad si svjestan nečega da ti nisi bio ispravan, pa te stvari ispravljaš. Nije neko kome se često ponavljaju neke nepravedne situacije ili da ispadne prema nekom nepravedan ili nepravedan. Tako da mislim da... Po meni možda i najviše zaslužuje u kući da bude na toj listi pravednih. I misliš da čak zaslužuje i da bude na prvom mjestu? Pa, da. Ok. Da. Hvala ti. Anđela, da čujemo i tebe. Stefan Karić je na drugom mjestu. Evo istina. Milane, tebi, svim gledalcima. Da, mnogo su baš glasali za njega. Ne, stvarno, Stefan zaslužuje apsolutno da bude. Ja sam baš o Stefanu pričala i kad je bilo na zadnjem intervju, kad sam bila u toj nekoj situaciji sa Mensurom. Baš nekako je tu u kući najbliži možda sa njim, obzirom da se on najviše nalazi u tim nekim odnosima, da kažem emotivnim i to. I eto, stvarno su prijatelja svojeg svijeta. Iskreno smatram... Čekajte, ljudi! Da čak... Baš eto, u toj nekoj situaciji sa njim najviše bira riječi, ali gleda da realno onako iznese mišljenje o situaciji. Nepravedno na konto da bi svog prijatelja zaštitio, nepravedno nekog optužiti ili biti na nečijoj strani, mada je možda bliži toj osobi. To je jeste. Velika primjer, pravda. Baš to, baš je tu nekako najpravedniji ispao. I visoke je, dosta. Iako gleda, na primjer, naravno ako nije blizak sa nekim u kući, da će onako direktno da dođe da kaže tako, tako, tako. A ipak, iako mu je Mensur sa druge strane najbliži u kući... Čeka, evo, rekla sam sad za druge ljude. Mislim da dosta pravedan... Kada su samo Mensur i Stefan. U pravu si, prvi što ti pridam značaju. Generalno sam htjela da kažem, da obzirom da ti on neko od spoljnog svijeta, od
mlađe populacije, jedini koji je u emotivnom odnosu u kući, dosta si pravedan bio kada si gledao taj odnos sa njim, realno si iznosio mišljenja, nisi gledao da ga uvrijediš njega ili Milicu. A isto tako sve druge ljudi u kući, uključujući i mene, kada god da sam grešila, ja sam njega i navela. Kada god da sam bila u pravu ili nisam bila u pravu, ti si gledao, on je gledao neku Milane realnu situaciju i ukazuje me na moje greške koje on smatra, ne znači da sam ja tu pogriješila. Prosto smatram da je svakome ovoj kući od ljudi koji su mu najbliži do eto mene sa kojim ne provodi toliko vrijeme zaista gledao da realno iznese mišljenje u situaciji i uvijek je gledao onako pravedno da postupi. Možda to bilo pravedno ili ne za datu situaciju, on je onako iznio mišljenje kako smatra da jeste. Jeste obično slažeš s tim? Da, u većini slučajeva da, stvarno. I smatram da je dječko koji ovaj, zaista onako iskreno kaže da bi mogao još nekih stvari dosta da kaže. Ja vidim, on blokira u tom trenutku. Čim vidi da nešto... Kad sam sjedala u blizini pored njega, kad kaže nešto promrlja i ona kao, ma neću pustiti sad, znaš. I onda kaže, ma neću, znaš, pušiti. I onda kad ishitreno reaguje, kao što se desilo par puta, složila bi se prije Marko, rekao, tad je najiskreniji. I onda kasnije kaže, ma možda nisam i trebao, znaš, i ono kao, neka sam, ajde, kao, tako da mi iskreno baš drago i definitivno. Kogod je na prvo, drugo, treće mjesto, što se ovoga tiče, smatram da su sigurno gledali. Sandra na trećem bila. Da, treće, ali i na prvo, kogod da bude, sad ćete čuti. Treće i drugo mjesto su zasluženo jednako sa prvim po meni, jer zaista su njih dvoje neko, ja sam ih i navela, smatram da su stvarno zaslužili ta mjesto. Ajde, čujemo i Karića pravednog. Pa evo te i na ovoj listi. Da, hvala stvarno svima koji glasaju za mene. Iskreno, Milane, da gledam da kažem dobro jutro. To što nije ovo 12 da čuješ. Da čuješ, Milane, nema veze. To osmo podeli tamo i ovdje na story u kome pratim to. Šalim se, nije mi to sad. Jednostavno, strah me od ovog svega, iskreno ti kažem. Milane. Strah me da za sve to pozitivno da se ja nešto izglasam. Da neću ostati bez honorara. Našo, da budem najgori. No, šta hoćeš, oprali smo te. A, e vidiš. Drago. Gledaj, što mi drago nisam, nisam razmišljao o honorarima, ali gledaj, stvarno nešto, naš ono, kao naš ono, jednostavno, da se nešto loše ne desi, toga se plašim. Hvala stvarno svima koji su glasali za mene i ovdje sada koji su stvarno prokomentarisali. Mislim da ima istini u tome što kaže i Đedović, da ja nekada imam još dosta možda toga da kažem, ali ne kažem, ne izgovorim, jer isto tako i ti ljudi imaju svašta da kažu za mene, pa ne kažu i ja tu ispadam. E, ili čekaš tu na zicer? Ne čekam ih tu na zicer, nego jednostavno mislim da negdje i oni mene štede, pa negdje eto štedim ja njih i to je neka pravednost. Mislim da čovjek da bi bio pravedan mora da bude svjestan svojih grešaka i da prihvata svoje greške i da te neke svoje greške ispravlja i da nekome ne gura na nos možda nešto isto što je i on radio nekad u životu, nego jednostavno da posavetuje, da, ali ne sad da greške pravda ti tuđim, jao, to nema ništa gore. To možeš prihvatiti svoju grešku ispravno. Možeš kad saslušaš nekoga pa da ga u nastavku obrazloženja pitaš, a izvini, a na kraju kad mu odgovoriš za svoje... Da, to možda se napomene, ali pravda ti sebe tuđim nikada. Da, nikada ne treba, uvijek treba prihvatati. Ja ti je to top. I zato ti kažem, Milane, mislim da sam i zbog toga negdje, uvijek sam neke svoje greške koje sam ovdje pravio priznavao i ispravljao. Jednostavno mislim da ima i toga da ljudi eto možda su vidjeli to i prepoznali u meni da itekako znam i sebe, da osudim i sebe, da negdje nacrnim, ocrnim, kako god se to govorilo. Tako da, eto, hvala još jednom svima. Stvarno sam, kako da mi ne bude drago, stvarno nevjerojatno. Koga očekuješ na prvom mjestu? Na što znači biti izglasan kao najpravedniji za drugar? Stvarno jako lepo. Da, pa iskreno ovdje ima dosta ljudi koji se negdje bore za pravdu, ali to ne znači da su pravedni ako se bore za neku pravdu. A misliš da to gledalci ne prepoznaju? Mislim da može, pa dobro, prepoznaju sigurno, ali jednostavno mislim da treba biti pravedan, a ne dokazivati neku pravdu. Aha. Tako da, što se tiče tih pravednih osoba, pa eto, ljudi sa kojima se ja družim ovdje, tu su i Mića, tu je i Miki, i, pa mogu i Mesora bez obzira na sve što mu se ovdje dešavalo ove godine, mogu i njega da navedem, tu je i Đedović, naravno, eto, Sandra je tu. Ima dosta tu stvarno ljudi koji su pravedni, ali da kažem, eto, koga bi ja voleo su to, naravno, moji ovdje bliski ljudi koga bi ja voleo da vidim na prvom mjestu. I Filip je, naravno, vidite kako pravedan u dosta situacija, stvarno. Yes. Tako da,
zna, eto, baš to što sam upravo pričao, da je samo kritičan i da zna neke svoje stvari. Da. I Miki. Da, Miki isto pogotovo. Tako ma ima vas, stvarno ne mogu sad da ima im lepi Mića, naravno. Svako... I slažem se da danas nisam ispao pravedan kada je u pitanju ta bila kupovina, gde jednostavno, eto, sam možda u toj nekoj nervozi, ne znam nija besu, neke stvari, da. Dobro, ali oni su trebali strane, da ostanu da se istalite to, svi normalno kovi u kući. Gde sam to i osetio na kraju ovde, kada su svi ovde delili hranu, gde sam izvim, pred svima ovde rekao, ajde da odvojimo svako po nešto, da se da za Dalilu i cara, gde na kraju ništa od toga ne bilo, ali eto, žao mi što je tako ispalo. Ok, samo da znate da mjesec dana još do kraja realitija, i onda idemo na more, goodbye Charlie. Ovo su ankete koje će vam mnogo stvari reći. Kakvo je stanje svesti i nacije, tako je. E, sad ćete čujete ko je najpravedniji za drugar. Ja mislim da gledalci sad čekaju.